Čuvena bajka Hansa Christiana Andersena vekovima šalje snažne poruke i u današnje vreme preko potrebne. Ružno pače na sceni Narodnog pozorišta Pirot premijernu u septembru. Nekako se dešava da se u ovom ansamblu, bar ja s njima nekako dešavaju dobro te dečje predstave i posle dugo godina smo, mislim, sa takvim entuzijazmom kao sa Malim princom krenuli u ideju, ajde mogli bi ponovo da ponovimo nešto, da vidimo šta može se desi. I onda smo Saša i ja kroz razgovore došli na ideju Ružnog pačeta, nažalost u trenutku koji nas okružuje i šta se sve dešava sa decom, smo hteli da prikažemo jednu tu toplu priču, priča koja će spajati ljude, koja neće marginalizovati decu, koja ih neće etiketirati zbog, da kažem, pod navodnicima njihove različitosti, već jel te da nekako da deci i snagu i da ih ohrabri, da prosto budu ono što jesu i da uživaju u tome što im je dato i u svemu što možda, kako kažem, neko u njima vidi pogrdno. Ne, to nije pogrdno, to je samo deo njih i treba da dođu do toga da bi LTK i u bajci postali neki beli labudovi. Predstava se uveliko priprema. Alić dodaje da je uvek izazov raditi komad za decu. Uvijek je najteže kako doći do najmlađe publike, kako doći do dece, jer deca prosto razumiju nešto što smo mi davno zaboravili. E sad treba naći taj tačan, odgovarajući jezik koji opet neće biti, kako kažem, neće biti prst u oko, već će im davati prostora za njihovu maštu, za njihovu slobodu, odnosno da oni pokupe iz predstave ono što je njima bitno i da sami, jel ti, nešto nauče, što neke moralne pouke, što neke idejne pouke. Tako da mi se trudimo, naravno, i sad zbog cele LTE situacije koja se dogodila, vrlo je to na škakljivom polju kako kritikovati ono što je loše, a ne veličati ga. Tako da, eto, nadam se da smo uspjeli u tome i da uspevamo zapravo i da će to do jeseni biti sve kako treba. Uvek je izazov raditi za najmlađu pozorišnu publiku. Da, pa to je, opet kažem, evo, posle, ne znam, 20 kusur predstava, mogu slobodno reći da je ponekada veoma teže doći do dece nego da kažem, starije publike. Tako da, ali opet, nema ničeg lepšeg od te potvrde od dece koje daju glumcima iz publike, taj osmeh, ta radost njihova, ponekad i suze, jel te, ali to znači samo da smo izabrali pravi put i da smo stigli do njih. Predstava Ružno pače radi se po dramatizaciji evropski poznatog dramaturga Ivora Martinića.